Pripreme fudbalskog kluba Partizan i naravno dobro poznato lice Svetozar Marković. Treninzi su dva puta dnevno, mnogo deca iz Partizanove škole, ali ja bih nekako krenula, budući da nosiš kapitensku traku, o važnosti toga da upravo deca Partizana koji su ponikli u našoj školi su sada ovde u klubu. Malo moram da se vratim u daleku prošlost, čini mi se ako ne grešim, 2011. godine, ali tako, iz Radnika si došao u Partizan. Se sećaš tog perioda? Pa sećam se, kako da se ne sećam. 2011. sam prvi put došao u Partizan. Išli smo, ako se ne varam, na pripreme u Kosjerić i od tada sam tu. Jedino sam imao tu epizodu u Olimpijakosu, ali sam se vratio ponovo. Ali ko te tada zapazio? Ti nisi, znači ti si, koliko si imao otprilike godina 2011? 11 godina. Zapazio me Milan Ristić. Bio sam na kampu Partizana na Jahorini, tu su me zapazili i 2011. sam prešao u Partizan. I ostaješ u Partizanu do 2018. godine, je li tako? Do 2019. onda godinu dana sam bio u Olimpijakosu, pa sam se vratio godinu dana na pozajmicu, pa ponovo godinu dana u Olimpijakosu i sad sam se ponovo vratio. I koliko si se promenio za tih nekoliko godina, koliko nisi bio u Partizanu? Sada kada gledam ove naše nove mlade, čini mi se da se promene i za 6 meseci. Mi se poznajemo dugo, budući da sam ja evo 10 godina tačno u klubu. Bila sam i u periodu kada si ti došao u prvi tim, ali ako bi mogao ti da uporediš Svetozara Markovića tada i danas, ili su to dva različita dečaka? Pa sigurno da jesu. 2017. sam prvi put došao na pripreme sa prvim timom. Imao sam samo 17 godina, razlika između 17. i 23. je ogromna. Tako da sigurno sam se dosta promenio i kao čovek i kao fudbaler, tako da još ću se menjati u budućnosti. Danas smo baš razgovarali o tome koje su sva deca Partizana nosila kapitensku traku, pošto nekako je normalno da kako sazrevate, upravo vi budete ti lideri na terenu. Dakle, ne ono što se nekada kaže, oni samo noseć trake. Naravno, tu je legendarni Saša Ilić, ali kada su deca Partizana u pitanju, onda se nekako ne postavlja to pitanje. Adem Ljajić je, mislim, bio jedan od najmlađih. Kažu da je bio naravno jad i nađ, ali šuška se da ćeš upravo kada krene sezona traka ostati na tvojoj ruci i definitivno. Kako se ti osjećaš tim povodom? Pa sigurno da ako i u zvaničnim utakmicama budem kapiten, sigurno da će mi biti velika čast i zadovoljstvo da sa 23 godine budem kapiten Partizana. Tako da, kao što sam već rekao pre nekoliko dana, ako se to dogodi, ja ću se potruditi da dam sve od sebe na svakom sljedećem treningu, na svakoj sljedećoj utakmici i da pomognem svim ostalim saigračima u klubu. Danas sam razgovarala i sa našim golmanima sa željom da ih predstavim i njihov rad. I ono što stalno govorimo jeste da je pritisak kada govorimo o Partizanu i naravno večitom rivalu mnogo veći nego u ostalim klubovima. Kada se pobeđuje lepo, kada se ne pobeđuje nije baš tako sjajno, ali se dešavaju nekada i kiksevi. Ti si imao te oscilacije, zaista od sjajnih partija, nekada se desi da lopta prođe. Kako se podižeš u tim momentima, jer nekada zna i čitava javnost iz najbolje možda namere da se onako, što se kaže, ostrmi na igrača? Pa da, sigurno da pritisak je ogroman, jer u klubu kao što je Partizan očekivanja su ogromna, ciljevi su ogromni i sve ispod toga je ispod nekog nivoa. Tako da, kao što si rekla, i normalno da svaki igrač ima neke oscilacije u igri. Nemoguće je držati jedan nivo 20 godina karijere. Tako da, ali najbitnije ono je da se i kada se dešava to, da se podigne svaki igrač iz te situacije. A kako da se podigne? Pa ja mislim da je jedini način pobeđivanje utakmica i rad na treningu i na svakoj sljedećoj utakmici. Ti si naravno došao iz juniorskog fudbala u seniorski, sad imaš priliku i da mnoge mlađe igrače koji su došli iz omladinaca osvojili šampionsku titulu, sada ovde bodriš u prvom timu. Kad uporediš i te generacije, da li su se dečaci promenili?
Pa sigurno da se menjaju. Nije bilo isto pre 20 godina i kada sam ja ušao u prvi tim. Tako da dolaze nova vremena, samim tim dolaze, drugačija su i deca. Tako da mislim da i mi treba da se priviknemo na to kao i svi ljudi oko nas. I za 10 godina će sigurno biti drugačije, bit će drugačija deca. Tako da na nama je da im pomognemo što više možemo i da ih usmerimo na neki pravi put. Da li sada kao kapiten imaš veću odgovornost? Vidim da nekada i razgovaraš sa tim mlađim igračima. Znaš kako se kaže, lude su te godine. Pa da, pa sigurno da razgovaram. Imam sa svim igračima, imam sjajan odnos i na terenu i van terena, tako da trudim se i ja i svi ostali malo stariji igrači, trudimo se da im pomognemo i u fudbalu, a i van fudbala. Noge su teške, jako se radi ovde u Sloveniji, nema predaha, za sada je sezona pomerena otprilike za nekih 7 dana. Nećemo govoriti o sezoni koja je iza nas, svakako nije bila onakva kako smo mi želeli, ali ono što mi se čini jeste da zaista timski duh je na nivou, ima dosta dece Partizana, ima igrača koji su bili u našem timu pa su se vratili. Da li se i tebi dopada ta energija? Pa da, sigurno da energija u timu je dobra. Samo mislim da će i rezultati doći kada se malo odmorimo i kada dođemo do neke svežine. Normalno da su noge teške, tek smo pre 2 nedelje ili koliko već ima od kako smo krenuli pripreme. Treniramo mnogo teško, svaki dan dva treninga, imali smo i te 2 utakmice. Tako da mislim kada završimo pripreme i kada uhvatimo svežinu da će sve biti dobro. I moram za kraj da te pitam, a da ovde stavljam zarez, da ćemo još mnogo toga govoriti, kada su videli da si poneo kapitansku traku, što je zaista velika čast, pogotovo i za tvoje godine, bez obzira, moram još jednom ponoviti, ti si od 2011. godine u Partizanu. Ko ti je prvi napisao poruku, šta su ti rekli? Pa porodica mi je, porodica i devojka su mi prvi čestitali, tako da srećni su i oni isto kao što sam i ja srećan, jer znaju šta za mene predstavlja Partizan. Tako da je oni i posle njih su saigrači čestitali. To je to. Velika čast posle Saše Ilića i svih imena koji su bili u Partizanu. Da, pa sigurno da je, kao što sam već i rekao, velika čast je biti kapitan Partizana. Tako da nadam se da će sve biti dobro i da ćemo imati jednu veoma dobru sezonu. Hvala ti sve to puno. Hvala tebi.